sve ono što se dešavalo i što se dešava u vezi sa tim je nešto na šta smo mesecima unazad upozoravali. Mesecima unazad ponavljamo da će u nedostatku argumenata, u nedostatku politike, u nedostatku podrške građana pokušati nasilnim metodama da dođu na vlast u Srbiji. Tako se upuštaju i u obmane i u laži, upravo u nedostatku politike. Pa možda misle da je cela Srbija obolela od amnezije, da se u Srbiji ne sećamo da su upravo ti ljudi koji danas pozivaju na te proteste, ljudi koji ne umeju da objasne kako su za vreme dok su bili na vlasti stekli desetine miliona evra, poput Dragana Đilasa, koji ima 25 miliona evra prijavljene imovine, koju je stekao baveći se politikom, a ne na bilo koji drugi način. Slična je situacija i sa mnogima drugima od njih. Čujem Borisa Tadića i vidim Borisa Tadića koji poziva građane na protest, koji poziva tobože građane na nezadovoljstvo zbog povećanja akciza, a upravo je on, dakle upravo su oni svi zajedno dok su bili na vlasti, i Tadić, i Janković, i Đilas, i Jeremić, 2009. godine su povećali akcize za čak 54%. 22. januara 2009. godine povećali su akcize za gorivo za 54%. Pogledajte službeni list, službeni glasnik Republike Srbije od 22. januara 2009. godine. Dakle, samo u tom danu, po nalogu režima Tadića, Jankovića, Đilasa i svih onih koji danas pozivaju građane na proteste povodom skupih cena goriva, oni koji uzgred budi rečeno, budite sigurni, ni ne znaju koje su cene goriva, dakle, tog dana su povećali akcize sa 27,5 dinara po litri na čak 42. I na isti način lažu građane Srbije i o cenama električne energije. Lažu ih zato što sami nemaju pojma, nemaju predstavu koliko zaista košta struja u Srbiji. Lažu, a u Srbiji je danas cena kilovata električne energije 5,08 centi po kilovat času, dok je u prvoj sledećoj državi 6,95 u Makedoniji. Primera radi, u Poljskoj je 11,01. Dakle, notorne laži vezane za cene električne energije, kojima oni koji su zemlju, koji su ekonomiju ove zemlje, koji su životni standard, koji su uništili sve što je moglo da se uništi, pokušavaju da građane uvuku u pokušaj destabilizacije prilika u našoj zemlji.